Dobro jutro, poštovani gledalci. Kao što sam najavila, posle duge medijske pauze, ponovo kod nas u studiju, Uglješa Grgur, privatni detektiv. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. S kim drugi nego sa svojim saborcem, Blažo Markovićem iz sindikata policije, policijskih starešina, naš prijatelj. Naš prijatelj. Pusti da završi. Pre nego što počnemo sa uvek ekskluzivnim i aktuelnim informacijama, nažalost, ovde sa nama u ovo vreme, na današnji dan, je trebao i da sedi pred Peca Jeremić, naš veliki prijatelj i kolega koji juče preminuo. Još jednom da izjavimo saučešće porodici i prijateljima. Guto, to je veliki gubitak za nas. Čovek koji... Sve nas, ali i za medijsku sliku Srbije. Tako je. Izjavljen saučešće porodici našeg prijatelja Peca Jeremića. To je ogroman gubitak. Što reče mi ministar Vulin jutros, to je ogroman gubitak za Srbiju. Smrt Predraga Pece Jeremića, našeg prijatelja koja nas je potresla. Tu tužnu vest Blažo mi je juče javio, tako da svi smo ostali u šoku. Jeste. Jutros je trebao ovde da bude sa nama. Tako je. Tako da ja pridružujem se isto iskreno saučešće porodici. On je bio jedan neutralac, intelektualac. Uvijek je znao šta je i bio je uvijek na strani pravde i znao je da se kaže za kriminalce, uvijek je znao, oštar je bio i na rečima i na svemu, tako da svi smo ga praktično voljeli, s nikim nije bio u zavadi, ne ona floskula tipa o pokojniku sve najbolje, ali ovo je zaista, taj čovjek sve zaslužuje, ne znam šta da vam kažem, ja sam potresen, bilo mi jako teško. Ne vredi sada ništa. Nekom je večna slava i hvala i Srbija ga nikad neće zaboraviti. Da. Da se mi vratimo na naše aktuelne teme vezane za kriminal, borba protiv kriminala i dalje nesmanjenom žestinom traje. Možda još sada jače. Da. Zašto jače? Zato što sad se traži glavešina ko će da bude glavni u toj čitavoj priči. Jer su ovi u zatvoru i prepostavlja se, ne da se prepostavlja, nego sigurno će biti doživotni tamo korisnici zatvora, ali šta da vam kažem, sve je teže i teže, i policiji i svema, vidimo sada, prenosi se to i sve sada i na stadionima, na igralištima i tako dalje, ali policija je uvek spremna. To možemo da kažemo. I te, da kažemo, ta previranja na fudbalskim tribinama, ne samo fudbalskim i košarkačkim, pojedine izjave nakon fudbalske utakmice nacionalnog tima, to nije primereno. To nije lepo, to nije primereno. Mislim da je fudbal fudbal i da su tu najveću zaslugu ima trener, selektor, igrači, a nikako rukovodstvo Srbije. Mi se sećamo kako je predsednik dao ogromnu podršku našim fudbalerima u avionu kada su putovali na jednu od njihovih najbitnijih utakmica. Jako je ružno i potpuno, da kažem, možda bi se izrazila i glupo, da u situaciji gde predsednik ima ogromne političke pritiske i borbe, da neko daje takve izjave. Eto. To bi ja rekla ovako. Nažalost, kriminal je uvek bio prisutan i svaki put, što kaže Blažo malo pre, sad i žešća borba je protiv kriminala i javljaju se pojedini pojedinci kao vođe nekih klanova, grupa, narkodilera i svega, ali naše ministarstvo unutrašnjih poslova deluje i dela i radi i sprečava svaki oblik kriminala i što je, mislim, najbitnije radi na sprečavanju organizovanih kriminalnih grupa. Samo u poslednje tri dana je preko 80 kilograma droge zaplenjeno. Jeste, to je veliki uspeh policije koja non stop radi i treba da radi. Treba da se suzbije kriminal. Svi ovi narkodileri trebaju da završe tamo gde im je mesto. U zatvor. I da nikad iz zatvora ne izađu. Da ne truju našu decu. Da im ne donose drogu u školu. A oni to uporno rade i hoće da rade. Ali preventiva, što kažem, tu je jako bitna i sprečavanje takvih krivičnih dela. Da, i 7 lica je uhapšeno i to su baš onako dileri veće kalibra. Da, imamo i dilera iz Maseratija koji je snabdevao s kankom celu skoro. On je bio šef jedne narkobande, to je nekadašnji makro sa onako podebilim policijskim dosijeom. Ali vidite, oni iz jedne delatnosti idu u drugu kriminalno. Jeste, da, i mislim da će svi biti u Srbiji, Blažo, se slažete sa mnom, pohapšeni, da naša policija
zna sve. S ovog stola mi uvek dajemo i podršku Ministarstvu unutrašnjih poslova. I ministru Vulinu davali smo uvek podršku i sad mu dajemo podršku. Jer jedan tako hrabar ministar, koji stvarno je hrabar, koji je trebao Srbiji i koji je pohapsio najveće bande Srbije. I čini se u zadnjem trenutku da je došao na čelo ministarstva. Jeste, to sam ja uvek izgovarao, vi to dobro znate. Sećam se. I uvek podršku ima Vulin sa moje strane. Iako mi mnogi za to zameraju, ali puno podršku ima. Pa ko vam to zamera, gospodine? Pa zameraju. Neprijatelji Srbije zameraju. Božidare Gutiću, zameraju. Ko su ti neprijatelji Srbije da ih prozovemo mi ovde? I kao što se pohvali predsednik Vučić, zameraju. To su, imamo ih, nažalost, kako unutra, tako i vani. Ali najopasniji su ovi unutra. Najopasniji, tako je Aleksandra. Apsolutno se slažem sa vama. Najopasniji, ali neće moći po Srbiji da se rovari i da radi kogo šta hoće. Njihove namere bit će, imamo sada i sada i kad Skupština krene, bit će tu svega i svačega. Tako je, za njih je prošlo vreme. Ja mislim da je prošlo vreme. I da u Srbiji ne stanuje više kriminal u onakvom obimu kakav je bio. Da, evo, pominjali smo ministra Vulina, da pogledamo jedan kratak prilog. Šta ministar Vulin kaže o sankcijama Rusiji? Tu ima sigurno i neke priče, pa se vraćamo i na to, pa i tu podrivaju grbure također. Tu apsolutno podržavam ministra Vulina što se tiče Rusije. Da će Skupština biti ojačana, jer moj brat Grgur će biti jedan od poslanika tamo. Mi to nismo znali. Ući ćemo u dopunje, da nadamo se. Mi to nismo znali, iako jul mesec čekamo sa nestrpljenjem. Koji je dono 5-6% socijalistima. Evo što kaže, socijalistima dono 5-6%. Samo da se Grgur ne naljuti. Pa ne bi da procenjujem ovako javno, ali znam procenu. Aleksandra Vulina o sankciju. Prosto su jasni politički stavovi i predsjednika Srbije i ministra i to je jako lepo rečeno. E sad, kada govorimo o borbi protiv organizovanog kriminala i tog obračunavanja sa kriminalnim grupama, videli smo, sad niste vi bili gost, ali hajde malo da rezimiramo, ponovno hapšenje Šarića, pa tu sponu umešanosti Veljka Belivuka i Darka Šarića. Mi kada smo pričali o Veljku Belivuku... Iskolo da su deo iste kriminalne organizacije. Da. Pa eto, vidite. Pa to je sigurno još predistražni postupak, vidjet ćemo sve. Sada će se istina sva ko je sa kime u sprezi. Tako da ovo što se ovdje tiče, ovo apsolutno podržavam svaku reč izgovorenu ministra Vulina, što isto podržavam politiku našeg predsjednika Aleksandra Vučića i politiku predsjednika Skupštine Ivice Dačića, čiju sam politiku sprovodio ova tri mjeseca u predizbornoj kampanji i predsjednikovu politiku za koga smo glasali. Tako da mislim da Srbija ne treba da brine za budućnost, iako mnogi, opet kažem, usuđuju, da Srbija će ići putem pravim koji treba da ide. Srbija svojim putem, da prvo branimo ovde svi mi, Blaže i ja, srpske interese. Srpski interesi su na prvo mesto, da u Srbiji sprečimo kriminal, da u Srbiji bude red i to, hvala Bogu, po meni ide sve kako treba. Jezde ide otežano, imamo tu problema, prave problemi. Pa ti problemi se nisu ni desili preko noći. Nisu se desili preko noći. Tako da nije moguće ni da se preko noći reše. Ali se rešavaju, ide sve kako treba. Što je najbitnije. Što ja kažem, taj trojac, Vučić, Dačić i Vulin, mnogo rade u interesu Srbije. Njima je Srbija na prvom mestu. Dobro, naravno, ima tu još ljudi koji su apsolutno u istom timu. Ali to su ljudi nosioci, da, u istom timu. Ali da se ne lažemo Vučića, da nije, mnogi poslanici i mnogi prođu na ime Aleksandra Vučića, da se ne lažemo, moramo to da kažemo. Ne, ne, pa dobro, to se i videlo na izborima. Ne možemo to, da. To se i videlo na izborima, rezultat parlamentarnih izbora. I čestitao sam i predsjedniku Vučiću polaganje zakletve i počinjanje novog mandata iz srca. Igor Braunović i ja smo čestitali i u ime porodica i sve, tako da srećan sam. A i samo obraćanje predsjednika tom prilikom je bilo vrlo jasno i nedvosmisleno. Jasno, nedvosmisleno, časno, pošteno, iskreno. I otvoreno, kome se svidelo, kome se nije svidelo, ali on je rekao istinu. Ali svakom onom ko voli Srbiju i kome je stalo do Srbije, svidelo se. Evo, izvolite, ako imate
Marinika, već kako se ovi drugi svi zovu tamo, ni ne znam. Pa nešto neće moći. Ako imate nekoga... Zaboravili smo više. Imali su tako dobre rezultate da smo ih zaboravili. Tako da obraćanje predsjednika i počinjanje novog mandata predsjednika Vučića je stvarno u jednom izuzetnom teško mi, komplikovano mi je trenutku, ali izuzetno časno i pošteno, i tačno se vidi ta harizma, ta elan i volja gdje će predsjednik Vučić biti predsjednik svih građana Srbije. To da ne zaboravimo. On neće deliti ni SNS, ni SPS, ni Pokret socijalista, ni bilo koga. On je predsjednik svih građana Srbije. To sam uveren u to. Gospodine Markoviću, šta se dešava u policiji? Ja se malo čuto, drago mi je kada ovako lepo se priča. Čeka se direktor policije. A, da. Vidite da vam kažem, ne bih hteo, ali da nema podrške ministar Vulin od strane predsjednika države, ne bi bilo ovakve borbe. Ono što mene razočarava je to što još uvijek nema policija direktora, koji treba da odnese najveća odgovornost. Da sada je direktor policije Vulin, koji sad menja njegovu funkciju. To su dve funkcije. Ne menja, ne može se preneti funkcije. Dobro, ali mislim, rukovodi. Ne rukovodi. Ne rukovodi? Ne. Ne može da rukovodi. Ne može da, pazite, da vam kažem, to je jako teško za jednog čoveka i da vodi ministarstvo i politički, a i policijski, kako da vam objasnim. To je jako teško. Zato uvijek govorim da treba da se postavi direktor policije u najprečem roku. A to vlada ga postavlja, čekamo formiranje vlade. Da ne dođe do ovo sada načelnik UKP-a fenomenalno radi. Ne možemo zaboraviti druge strukture. PU, grad Beograd, najviše opterećen. Imamo brigadu policije, imamo žandarmeriju, vidite sada ove utakmice, sve se dešava. Sve se to drži još uvijek disciplinno i 100%. Ali mislim, dolaskom direktora da će biti još jače. Neko što smo imali koji zaboravio da li je bio direktor, tako da nema potrebe da više pričamo o tome. Kako ste vi često rekli, nije se mešao baš u svoj posao? Pa nisam mešao, ne bi se ni ja mešao da sam njegov, on se bavio nekim drugim stvarima. On se bavio privatnim biznisom. Tako da nema potrebe da više mi njega ovdje spominjamo i tako dalje. Nije vredno, tako sam glas. Nemam potrebe mi više za time. Ono što trebamo da uradimo, trebamo da nastavimo tamo gdje smo stali. Mi ne možemo, mi nismo ti koji možemo da određujemo. Pa nije se ni zastalo. Radi se. A naravno, radi se s punim kapacitetima, trebamo biti. Ja ne znam iskreno da vam kažem, ja ne bi mogao sad u ovom trenutku, ja ne znam koji bi čovjek sad mogao da vodi ovu državu. Zna Uglješa možda. Pa ne, slažem se apsolutno, niko ne bi mogao da vodi bez Vučića, Dačića, Vulina, to su ti ljudi, patriote srpske, kojima je Srbija na prvom mestu, ne ni zapad, ni istok, nego Srbija, pa ćemo dalje vidjeti... Pa narod je jasno rekao. Jeste. Tu više nema šta ni da se doda, ni da se oduda. Jeste. Ja lično sam naklonjen našoj bratskoj Rusiji i podržavam je u svemu. Ali svakako... To je moje lično, subjektivno mišljenje. Ali svakako odluku kakvu god da donese državni vrh na čelu predsjednika Vučića. Mi ćemo je poštovati i provoditi. I podržati je, jer je to sasvim sigurno najbolja moguća odluka koja može da se donese u ovom trenutku kada je... Znamo da je izložen pritiscima sa svih strana, ja mislim možda i ucenama i ko zna sa svime. Dobro, ucena je to teško, mogu njega da ucenju njega kao njega. Oni pokušavaju, tačno, oni pokušavaju na sve radnje da svašta oni pokušavaju. Ajde gledamo prilog 1, organizovan je kriminal u regionu i u Bosni i Hercegovini. Tu je i piramida i hobotnica i razne organizacije. Ima jedno pitanje za vas posle priloga. U Bosni i Hercegovini, kada smo vidjeli i vezano za klan Darka Šarića i za tu kriminalnu organizaciju, tu je bilo i državljane i iz Hrvatske, iz BiH, a boga mi naravno iz matične Crne Gore, Pljevlja i okolina. Mislim, cijela Crna Gora nije to, da kažemo, neka velika teritorija. Čini se da je Crna Gora ipak epicentar. Pa jeste. Kao da ih ona skuplja sve, je li tako? Monte Carlo. Ili... Kriminalci ne poznaju granice. Njihov jedini interes... Pa ne samo što ih skuplja, nego ih i reprodukuje. I po svetu i po regionu. Da li je to njihova osnovna delatnost u Crnoj Gori, organizovani kriminali? Pa po tome su najpopularniji.
aromatizovano voće i... Da, da. Jeste u bananama. Videli smo i hapšenje bivše predsjednice Vrhovnog kasacijnog suda. Vesne Medenice, kasnije njenog sina. Vidimo i da sadašnji ministar vlade, koji se zaklinjao na borbu protiv kriminala, u stvari, po meni, ništa ne radi. Ništa ne radi, vidimo sem što daje podršku Ukrajini i pomaže ih. A što se tiče borbe protiv kriminala, ja mislim da tu neće biti nekog pomaka velikoga. Videli smo da je naš srpski poslanik Mandić osuđen. To znate, što je jako strašno i šokantno. Ja se Bogu molim i za Mandića. Nije Mandić, nego Knežević je osuđen. Bogu se molim za Kneževića, za Mandića, za Medojevića. To su ti ljudi koji mogu u Crnoj Gori da donesu promene, koji su časni i pošteni ljudi. Njima verujem. Oni su sve promene koje njima verujem. Ako hoćete da budem, zahvaljujući njima, ako hoćete da budem iskren, sve nade i sve moje želje i sva moja nadanja su u tim ljudima i njihovim saradnicima. Na čelu sa Mandićem, jednim časnim, poštenim, srpskim političarem, crnogorcem. I Medojević, tu je Medojević, desna ruka. I Knežević, koji je izuzetno čestit i častan čovjek. I Dalković, da ne zaboravimo ipak. Jeste, da. Ne mogu sve da nabrojim, ali evo. Kako je vaše mišljenje kad je u pitanju taj kriminal koji je praktično uvezan i sa našim kriminalcima, a potiče iz Crne Gore, koliko je realno da se to tamo krene sa raščišćavanjem ako se nije raščistilo sa službama bezbednosti? I ovog, izvinjavam se, gradonačelnika Budve da pohvalim Batu Carevića, Batu Carevića, Srbina, časnog Crnogorca, heroja našeg. Tako je. Naravno da je tamo nemoguće sad u ovom trenutku da pričamo da će oni raščistiti svoje redove. Ali smo nabrojali ove zemlje koje smo nabrojali da dolazi morem, ta droga, to je već svima jasno. Sad su prešli na akciznu robu, jel, cigare, gde je opet srpska policija odreagovala. Ali zaboravljamo jednu stvar, Albanija. Dolazi nam droga pred Albanijom i uspela je srpska policija da i to reši. To će najverovatnije ovih dana da izađe u novinama. Tako da smo praktično, ono što sam zamolio, da smo hermetički, pokušamo da hermetički zatvorimo granicu, da ovaj narod počne da bezbedno živi i naravno preko Bosne i preko svega, ali mislim da dobro sada radi policija i da svi smo u nekoj 100% pripravnosti kako to ne bi se izdešavalo. Ono što ste sve, nemam razloga da se sad više nadovezujem na neke priče, ali u svakom slučaju očekujemo još veće talase s njihove strane, jer ja još uvijek kažem, nikom ne može da me objasni od čega, šta proizvodi Crna Gora i od kako živi. A ono što sam rekla, najveće delatnosti i izvor prihoda. Eto, tako da treba da se plati veliki aparat tamo, državni, policija treba da se plati i oni će nastaviti sa ovim radnjama. Samo je pritajeno, a mi moramo biti maksimalno u pripravnosti, jer oni ovdje imaju najviše saradnika i ovdje je tržište, centar za Evropu da se ide. Ta balkanska ruta, tako su svi povezani sa, kažemo, šiptarima i sa crnogorcima. Pa da li je realno uopšte očekivati da se tamo nešto desi, odnosno da se raščišćavaju službe bezbednosti kada DPS je dao podršku manjinskoj vladi Dritana Abazovića? Pa da vam kažem, to je samo ovo što sam ja... I šta bi oni uopšte uradili samostalno da nisu dobili... Da nisu dobili nedvosmislene dokaze od Europola i međunarodne službe? Pa znate, uvek je neko drugi kriv u Crnoj Gori. Nikovi koji su sada na vlasti. Stalno će se tražiti krivac u nekim drugim. Tako da, tamo taj narod treba sam da shvati. Narod treba da shvati da to mora, da je to njima pretnje. I dok god budemo sada ovako snažno pokrivali granice naše, vodu, vazduh, oni će vrlo brzo i taj narod dole shvatiti da mora da se okrenu i da to sruše tamo što se to pravi.
njima već, evo, već 30 godina je već tamo, jedni te isti, samo se menjaju. Ja jednostavno, ne može turizam samo da utiče tamo, evo sad malo turizma da ima i da to sve cele godine uživaju oko toga. Oni će stalno pokušavati, kao i što Albanci pokušavaju. Dođe i do njih i ona pokušava mamo preko Kosova. I Kosovo smo stavili isto kao jednu tačku, crvenu tačku, gde ne sme da prođe ništa. Još šverca od svega toga. Nisu to samo droge, ima i druge stvari. Pa jesmo, gospodine Grguar, ali mi smo stavili crvenu tačku, ali oni koji podržavaju brišu... Pa Srbija je stavila i što se tiče Srbije, naše i obaveštajne službe i sve moguće službe bezbednosti su na najviše mogućem nivou. Ali ja bih imao jednu zamerku. Tamo negdje od 2018. 17. mnogi ugledni domaćini i Srbije i privrednici i direktori državnih preduzeća su proganjani. Što sam ovdje kod vas pričao, počeo od Igora Braunovića, setimo se što sam rekao, što je nepravilno progonjen i što je doživeo rehabilitaciju i to je sve u redu sad. Tako imamo mnogo privrednika što su bili napadnuti, kao što imamo Igora Stamenkovića Suba, gde ga je napala tadašnji državni organi, što od Poreske uprave, što od SBPOK-a, što su od čoveka domaćina hteli da naprave kriminalca. Mnogih takvih ima u Srbiji, ne smemo to dozvoliti. Ja molim vladu novu, koja će uskoro biti formirana po rečima predsjednika do kraja jula, mi moramo dati malim srednjim preduzećima da se razvijaju, moramo dati Srbinu da radi, da sela nam ožive, da se vrate ljudi na sela. Doće vreme, verujte mi, da će kuća na selu biti skuplja nego stan na gradu. Uskoro će doći to vreme. I puno se toga i uradilo. Jeste, ko što se borim i da u mojoj Međi pređe u selu koje je skroz, gde je na samoj granici. Znate da je nekad bio to, koje sela na granici su branila s države. Tako je. Da se otvori veliki prelaz prema Rumuniji koji je nekad postojao. Da se tako nasele sela, da tako branimo našu državu i da postičemo. Moramo tako. Pa za to se država i bori. Za to se bori i trebamo se boriti. Trebamo Blažu non stop o tome govoriti ako se slažete sa mnom. Mi non stop govorimo. Jeste, da. Vidjet ćemo, pratit ćemo, čekamo formiranje vlade. Nije samo tvojim dolaskom. Vidjet ćemo Uljuša koju će poziciju da ima. Jedva čekamo da vidimo. Tu će još veće utice Uljuša onda da bude u svom domenu. Pa moj domen je uvek isti. Znači ja se i na ulici i svugde borim za našu Srbiju i da štitimo interese naše Srbije. Što kaže Guta, mi smo uvek na istom zadatku. Tako je. Jeste. Hvala vam puno što ste bili gosti. Hvala i vama.